ovo nam je drugi meč sa Crvenom zvezdom ove sezone. Pre 10 dana smo ih relativno lako pobedili, ali to je još jedan razlog više zašto će oni biti motivisaniji sad u petak. I posle poraza od Liga, oni su sigurno pokušaće da se izvade i neće nam biti ni malo lako, ali ako ponovimo igru kao u Superkupu, siguran sam u našu pobedu. Igra je prethodne ove dve utakmice je bila relativno dobra. Gledamo, kao i prošlih godina, gledamo više u svoje dvorište. Bilo je tu nekih detalja sitnih koje moramo da popravimo u petak. Radimo na tome i s velikim nestrpljenjem momci očekuju još jedan derbi sa ekipom Crvene zvezde. Znači, očekujem tešku, neizvjesnu utakmicu i kažem da mnogo toga će zavisiti od nas.